Dobro veče. Magazin In i večeras sa vama. Na samom početku emisije moram da vas pozdravim u ime prijatelja emisije. Dakle, Rimmel je večeras prijatelj emisije koji kaže da je lepota inspirisana duhom Londona, već 180 godina kreira trendove, a ne sledi ih, otkrivajući istinsku lepotu žene. Prijatelji ove emisije su i internet portal marijamagdalena.com, namenjen online upoznavanju u Srbiji i celom regionu, pouzdano, sigurno i diskretno. Više o ovome svemu tokom emisije. Sad moram da vam kažem o čemu ćemo večeras pričati. Vrlo kratko i jednostavno. Koje sve komplekse muškarci nabijaju ženama javno, a koje tajno i zbog čega? Dakle, to će biti večeras tema emisije. Što znači da večeras u ovom studiju imam i muškarci i žene. Sad ne znam kako oni stoje s kompleksima, to ćemo da shvatimo. Ali ovako, sad ću da vam predstavim s kim ćemo večeras razgovarati. Može prvo od dama? Može. Samo da vidim da će neki muškarac se pobuni. Znaš, na početku emisije. Da. Aha, lepo i negovano i samouverenoj ženi nijedan muškarac ne bi smeo poljuljati samopouzdanje. Da li je neko uspeo u tome? Otkriće nam Suzana Mančić večeras. Nije uspeo, ali je pokušao. Pričat ćeš nam. Da li ste posumnjali? Ja znam da je pokušao, sad da li je uspeo, ne znam. Bilo je raznih pokušaja, ali... Ispričat ćeš nam baš. Da li su muškarci koji promećuju mane i nedostatke na ženama zapravo nesigurni u sebe? Baby Doll će da nam ispriča o tome večeras. Dobro. Si spremna, jesi? Sad ćemo od muškaraca. Hoćemo prvo od onih u zrelijim godinama ili onih iz mlađe generacije? Ili u izvesnim godinama. Ili u izvesnim. Kad si već progovorio. Dakle, muškarac u izvesnim godinama. To je večeras Vanja Bulić. A to nosi naslov novog romana o kome ćeš nam i pričati večeras. Ili ima ovde nešto o kompleksima vašim muškim? Cela je knjiga kompleks. Mislim, to je moj kompleks što sam je napisao. Otkrio sam komplekse svoje i onih s kima sam se družio. Ja, pa da, ti si u izvesnim godinama i tebi su sada godine kompleks. Pa vidiš pod naslov knjige šta kaže. Zakasnili pubertet ili rani klimaks? To je to. Pitanje je sad. Ti si u klimaksu, ja mislim, a? Ne, nema veze to samo. To ima sa pričama. Šta je shvatio ženama kada je iz profesionalnih izazova morao da se preruši u svoje koleginice? Nenad Knežević-Knez večeras sa nama. Pričat ćeš nam sve večeras. I šta je shvatio o ženama i ženskim kompleksima boraveći na farmi? Nećemo pričati o farmi, pričat ćemo o ženama, može. Boris Stamenković večeras. Farma je bila i prošla, slažem se. Da se ne vraćamo. Da se ne vraćamo, da. Ovako, ko nema kompleksa kada je reč o težini, on će probati večeras ove naše kolače i uživaće. Znači sve je moje i bebino. Ne bi rekla. Sve je naše. Sve je naše. Ovako, kaže da jačaju imunitet i otpornost na zlobne komentare. Balkan Cakes, ovo su ti specijalni kolači večeras. A ja da pozovem vas da i vi servirate sebi svoje omiljene kolače, sipate kafu i vidimo se za koji minut. Opet u studiju, dakle, gledate Magazin In na kanalu televizije Pink. Večeras pričamo na temu koji su to kompleksi koji su muškarci skloni da nabijaju ženama. Zbog čega to rade? Da li samo tajno ili ponekad javno? Naravno, moramo i muškarci i žene večeras da pitamo. Ajmo, ovako. Ajde prvo muškarci. Uvijek nekako prvo žene počnu emisiju, a sad će muškarci. Koji su to kompleksi koji su muškarci skloni da nabijaju ženama? Šta ste shvatili? Knez. Kako si to izgovorio? Ajde. Šta si shvatio? Koji su to kompleksi? Da. Hoće ti dam neke primere? Ja, vidiš, ba ne, ja uopšte ne pripadam kategoriji muškaraca koji nabijaju bilo kakve komplekse ženama. Ne pripadam kategoriji muškaraca. Uplašu se. Ne, pa mislim, izvini. Ovo je sklonjenjeju. To je iz mog kraja čovjek pusti. Da, ali definitivno za mene je žena, ne znam, onako božanstvo, svetinja. I apsolutno ne mogu da shvatim ljude koji bi na bilo koji način upućivali. A znaš da rade, znaš? Znam da rade. Oni, pazi mene, oni. Oni ili ni. Kako sam ih nazvala? To je dobro. A čekaj, Suzi, imaš ti primjer odmah iz života? Ja imam primjer, ali stavite to ono bip, bip, bip. Slobodno. U vreme kada sam... A to ono što ti njemu govoriš, tu je bip. Da, to sam ja. Kako sam ja odgovorila? Da. Bip, bip, bip.
nemojte slediti moj primjer. Ja ću više bip, a ti pričaj. Nemojte slediti moj primjer, jer prosto... Ja imam jednu ideju, izvini Suzi. Kad pogledam kadar, tvoj i Vanjin, Vanja je prekrstio jednu nogu, a ti drugu. Vi Pa da, kao da ne bude blizu. Vidiš? Pa da nam guze bidu blizu. Ma ne, molim te, prekrsti drugu nogu, izvinjam biće da se. imaš kompleks od Dobro. Suzane Mančić. I onda će biti problema. Čekaj, kako, jesmo mi u redu, mi smo... Triola kampanera. Šalim se. Ispričaj, molim te, odmah jedan primer plastičan, što ja kažem, iz života. Plastičan primer. Nikada nisam bolje izgledala, mršavije. Naravno, bila sam mnogo mlađa i bila sam mnogo i lakša, jel? Stvarno sam ih izgledala... Kao žena ili kao... Malo, da. I jedan moj udvarač, on je bio udvarač u povratu, znači zabavljali smo se pre braka, onda smo se zabavljali čim je čuo da sam se razvela, evo ti njega, i odemo na neko romantično putovanje i spremamo se da izađemo, a on me pogleda i kaže, jel znaš, imaš celulit na dupetu. Tako ti rekao, bip, Ja kasno se je samo bilo. okrenem i kažem, Bip. Bip, bip. I vratiš se, ili? Kako on to mogao da vidi kroz haljinu? Ajde sad mi reci. dolazi to muška posla. A da, dobro. Ja ću vam na naučnoj bazi objasniti zašto muškarci nabijaju komplekse ženama. I to najčešće na temu izgleda i intelekta. Pre svega izgleda, za intelekt već malo teže, jel? Ali izgled je tu očigledan i evidentan. Čekaj, Borise, mudro ćutiš, najmlađi si. Da, ja čekam da ljudi završe. Ne, ja volim ti. Vanja, znam da kulturan, on je samo kulturan. Kulturan. Zašto to rade muškarci? Čak i mlađi. A mlađi pogotovo, čini mi se. Pa ovako, što se tiče, sviđa mi se ovo, sljedeći put ću da upotrebim. Ja, ljubavi, izgledala si lakše pre neki dan. Odlično se. Da, to je ona zavijena forma. Ljubavi, izgledala si lakše. Dobro je fora, ali ne bi se ja složila s tim. Ako budem bio prinuđen to da Ja sam često videla, recimo, mladići, tvoje godište, sede u nekom kafeu, njih trojica, nisu tako doterani kao ti, moram da ti priznam. Ni tako mršavi. Ni tako lepi, ni tako Nisam toliko fit. kose. Ništa tako... I onda kažu, vidi ova čovječe na šta liči, onda krene tu 1001 glupa. Ja slušam, ja kažem, jo, kako bi se sad okrenula da mu kažem, idi kući okupaj se otprilike. Da, pa što se tiče, recimo, eto, ja kao mlađa generacija, trudim se kada imam svoju devojku. Ja dam neki savet, recimo, kako šta, čisto zato što je to nešto u nama muškarcima da mi imamo najlepši primjerak devojke. A, ti to radiš, da. Da, na taj način. A zašto rade ovo? Mediji su krivi za sve. Stilisti su Ne, nikad za oblačenje, nego tako. I još jedan razlog postoji zbog kog bi ja dao savet, recimo iz... Kako on Tupakovo? Savet. Da. Pa recimo kad je u pitanju trening ili tako nešto, s obzirom da sam ja sportski tip. Da, jer prvenstveno zbog zdravlja. Ja pokušavam ljudima da objasnim da je to zbog zdravlja prvenstveno. A i posle toga doći neko zadovoljstvo kad stanu ispred ogledala. Mudro si ti to skopio. Kako se zove taj cvet, Gašće? Narcis. Slobodno bebi. Kažem nešto. Nisi čuo? Ja sam čitala u jednoj knjizi da, naročito kod partnera, kada partner govori, recimo partnerki, što je tvoje pitanje u ovom slučaju, nešto, to je možda pod jedan, kažu u knjizi, nešto što bi on sam sebi rekao, daleko smo tu od tema debljine, nego razne druge stvari, ali recimo nešto što bi možda partner sam sebi rekao, ali nekako ne zna kako, nije prikladno i neće baš da ulazi u tako duboke razgovore sa sobom, ili je pak izraz jednostavno nezadovoljstva sobom. I on je nezadovoljan sobom i sad mu žena kao... Da, to je ono što kažu, šta potajno o sebi misliš, drugima javno govoriš. To je tvoj kompleks, prebacuješ drugome. Da, ne prevedi. Nije samo to. Ima još jedan Imala sam utisak po uzdahu da se Vanja složio sa mnom, pa sam rekao kao ipak muškarac da mi pomogne da prevede na muški jezik. Pa ne, Prevedi, Vanja, ajde, na muški. Ja sam imao kompleks, malo pre da se pomijeli, ja sam imao kompleks kao klinac što imam žensko ime. I onda recimo u školi su mi, ja ne znam koliko je vezano za ovu priču, ali učem neke traume. Vezano je. Neke traume iz detinjstva. Vezano je, Vanja, vezano je.
Pazi, pa je mama zamolila učiteljicu da napiše tamo da sam ja Ivan, u stvari, znaš. Pa sam ubeđivala decu da sam... Opasna trauma. Opasna trauma i sad ja ne znam kako da se izlečim od toga. Pa napisao si knjigu zato. Pa je, to je muka. Kasnije ću da ti pričati neke druge stvari od muško-žensko. Ja mogu odmah jednu temu, ali vrlo interesantna. Recimo, oženjeni muškarci. Evo ovdje ih imate, oženjen si bio, si još u braku? Ne, nisam. Muškarci nikad oženjeni neće pričati kakva je njihova supruga u krevetu. To nikad nisi čuo. Ali za ljubavnicu sve znaš. Da. Znam te priče. Ispaše, pazi, kao da ispred bračne sobe stoji onaj znak stop, zabranjen seks. Ozbiljno. Pa ne ispade kad su bespolna bića, muž i žena. Nikada još nisam čuo neko da rekao... Ima i to veze s kompleksom. Ima i to veze s kompleksom. Moja žena da je rekao, pa to je lavica u krevetu. Nikada. Nikada, tačno. Ali kaže što sam našla na jednu kliniku, to ti je... Živi kompleks, da ti kažeš. To sam te otkada. Ima još jedna stvar kod mladih, recimo. Dosta znaju, recimo, u društvu se pokrene ta priča kada se pojavi neka devojka koja je nedostupna za tog nekog drugog. Onda često znaju, ma daj, nije ona ovako, pa pogledaj. I onda traže neke mane kod nje. Vidi celulit, vidi bore, vidi... A bio bi sa njom, umro bi samo da bude sa njom. To je loše. I suprotno, Sanja, i suprotno. Kad god vidiš lepu ženu s nekim, mi svi kažemo, gde nađe ono kretena? Aha, i to je tačno. Uvek. Zato što nemamo hrabrosti da priđemo lepim ženama. Većina muškaraca ne sme da priđe lepim ženama. Imaš oni koji su svesni, ne gubim ništa, pa prilaze. Ja sam uvijek prilazio samo lijepim ženama. To znači šta potivno sebi misliš. Šalim se. Tako sam osjećao. Ali ti se uopšte ne menjaš. Ja? Da. Pa zbog toga? Ne, stvarno se ne menjaš. Ti kao da si ovde... Kako ne kapirate, sve vreme gledam mene. Otkrio sam fontanu mladosti. Izvini, rekla sam knezu. Tako je divno cela da imamo svi osjećaj za... Ne, dopalo vam se svima ovo. E ti to još neko rekao? Mnogi su mi rekli. Ti kao da si se balsamovo od pre 20 godina. Da, otkrio sam U čemu je fontanu fora? mladosti. Treba biti zaljubljen. A, vidim da se nešto knez s tobom desilo. A i majstor za maske pa se maskirao u sebe pre 10 godina. Aha, pa da, idemo to od ruke. Slušajte sad žene, da li je suroviji onaj muškarac koji ženi napravi kompleks da je nesposobna da živi bez njega ili onaj koji uspe da je ubedi da više nije odljiva i poželjna? Pa to mu se svodi na isto. Pa na slično, da. Na isto se svodi. Ko je suroviji? Pa suroviji je onaj koji... da je nesposobna da živi bez njega. A on je suroviji. Surovo je jedno i drugo. Da, surovo je jedno i drugo, da. Jeste, ali koji je surovo? Znači tebi taj... Izvinjam se, meni se čini da je možda taj prvi u rečenici što je rekao da ne može da živi bez njega, da je nesposobna, on je bar nešto hteo da kaže. A ovaj drugi? A bojim se da ovaj drugi je hteo samo da povredi... Da je ubedi da više nije zavodljiva i poželjna. Da povredi i da bude zao. Mislim, izvinjam se za tešku reč. Znači, ta tvoja reč, kompleks, da. Ima nešto u tome, moraju. Nije ono, drugi je baš hteo da pogodi. Tebi je druga grozna. Ja mislim da je najstrašnija rečenica, da je najstrašnija rečenica koju muškarac može reći ženi, da te ja nisam uzeo, niko te ne bi. Jao, i to je živi kompleks isto. Ne, pa zamisliš šta taj misli o sebi. Da. Da ne vredi ništa. Pa on je taj. Pa to je užas jedan. Ali ti svesna Meni je da se ostalo to... ono što niko nije hteo, to je u prevodu. A zamisli koliko... Šta je taj čovjek? Užas, dno dna. Ali znate vi da je to priča većine brakova u Srbiji, sve se svodi na kraju posle nekoliko godina braka na takve priče. Ja verujem da su to rečenice koje će mnogi žene da prepoznaju. Koje uglavnom žene izgovaraju svojim muževima. Nije tačno, Vanja. Jeste, tačno je. Pošto sam ja, imam ženu, a ti imaš muža. A šta će muževi da prepoznaju? Pa ne znam, nisam muž. Jel stvarno? Zato kažem. Dobro. Moram još jedno pitanje. Želja za uspehom, afirmacija u poslu i tako dalje, to je ono čime muškarci vole da se, što kažu, šepure i da se hvale pred ženama. Ne mogu pred ženama da se hvale drugim ženama. E sad, u tom smislu kad se hvale, koji kompleks se leče? Znaš, dođeš ti kod mene i kažeš ja sam naslovne strane, sliko sam se goza, kosmopolitan, super sam frajer, bla, bla, truć, voli me ovaj, ja voli me onaj. da kažem da sam stomatolog. Izvini, bravo, stomatolog za diplomirao. Jesi diplomirao? Ti si se slikao go, nisi. Slikao se. Jesi, bravo. Stomatolog koji...
Pa ne, Njega je sad sramota što smo na to. Nije, mnogo je zgodan. Pustit ću fotografiju, svi će I još školovan, zamisli. Užas. Ja se izvinjam, nisam znala, sve je okej, bravo. Znači, ipak se pokreće. Znači, stomatolog, zgodan. Bravo. Dobro, sve jedno što si zauzet, to ti ne valja, ali... To nije, bolje, sačuvan sam sad. Šalim se. Ali znate šta me sad zanima? Kada muškarci tako šepure, šta tu najviše vole da lažu i kako da varaju? Mi smo najuspešniji u tome. Kažu, aj mlađa generacija. To nije za televiziju. Varaju i sebe dosta, znaš, jer tim pokušajem ti u stvari podižeš sebi nekad i lažu Pa da, ali čime tu vole da ste šepure? Pa ne znam, ja nemam u okruženju tu vrstu muškaraca. Evo ima mlađi, kaži Boris, ti imaš to. Ne znam, mislim, ja gledam sad na taj način da su intelektualci i da je intelekt na ceni i da je to sad onako atraktivno. A to je sad hit? Kao da si školovan? Da. Aha, ne je više bitno da imaš široka ramena nego da imaš školu? Pa mislim, okej. Pa sad svi imaju široka ramena, ali sa školovani su problem, da. Školovana široka ramena. I sada malo kad dodamo tu, pa eto, mora malo da se... Mora malo se doda. Kaži, gdje si... Megalomanski, znaš, nije mu dovoljno što je završio 3 uspješna posla, nego dodaje onaj 4. Da bi to sad izgledalo da je... Jo, to Crnogorci vole da radi. Pa dobro, to i kažem. Pa ne, ali mi baš ne volimo da radimo. A vas dvojica ste isti, da. Kaži, izvini, prekinula sam. Pa, upravo to. Znači, malo vole da preuveličaju stvari. Ali dobro, ti ispade da se samo muškarci hvališu se i žene. Pa ne, tema je kompleks i muškaraca, pa ja zato. Svoje uspehe. Ne, danas smo budale mi, sledeći put ste vi. Bravo, Vanja, bravo, Vanja. Mi moramo pristanemo na to. Danas ste tema vi, tačno. Dobro, slušajte sada žene. Zašto muškarci često glume doktora zabrinutog za zdravlje žena? U kom smislu? Da ih pipkaju, da ih leče. A ti si na pipkanje otišao, nisam ja tako daleko. A to počinje od malih nogu doktora kad se igramo. Kaže, bila bi lepa samo kad bi imala koji kilogram manje. Znaš to, što si ti rekao kao za zdravlje treba da budeš fit, znaš. Ili kao vidi ona, sad ja sam citirala, kao matora, jao, celulit, gravitacija čini svoje i tako dalje. Oni su stalno zabrinuti oko nečega, tako predstavljaju. Bebi. Ili kad kažu ravna ko daska. Pa sve zavisi, ja se trudim da zaista budem tolerantna, da imam razumevanje i verujem da su među muškarcima i ženama ljubav da je moguć. Mislim da je moguć i mir, ne samo rat, nego mislim da je moguće da ljudi s ljubavlju funkcionišu, ali da su nekad nervozni, nekad nezadovoljni sobom i onda na koga će, nego na onog najbliže do sebe. Pa kažu vidi kako si ravna kao daska, je to? Mislim, vidi na što ličiš, mislim ti uvek nešto fali. I onda ja se trudim da zadržim hladnokrvnost, to možda još više ume da... Jeli? Pa ne, kažem, nije ti dobro. Nije ti dan danas. I tako, završi se, fade out, idemo dalje, sutra je novi dan. Ja to kažem na sljedeći način, Srećo. Mislim da ti te farmerke ne stoje tako dobro kao prošle nedelje. Mislim da bi trebali da šetamo. Sad si žena i po, ali mislim... I to je to, jer je to upravo to doktorski kao, znači radimo nešto što je jako zdravo. Rekao sam i to na jedan način na koji je apsolutno neću povrijediti. Bravo. Mislim da je to to. Onda ništa, Knez, ti napiši rečnik za iskompleksirane muškarce i napiši im šta treba i kako treba. Dala si mi super ideju. A je mogu da dam jedno uputstvo za rukovanje ženama? Može. I muškarcima isto. To je sve isto na generalnom planu. Čovjek se uči dok je živ. Uči se. Ovo je fenomenalno. Ta brošura ne ide. Boris, ne, tetka Suzana će ti nešto reći. Gledaj ovde, Boris. Pazi, paci beleške. Ovo je fenomenalno i obavezuje. Uvek reći ženi, baš divno danas izgledaš. A ona jako dobro zna da li joj nešto fali, sad ću stvarno da izgledam dobro, sad mi je zadao zadatak. Bravo, ja bi na to upalila. To je fenomenalan recept. Pazi, ja ga se pridržavam. Kako ja te kažem, kako ti ja tebi javim ovaj telefonom? Desi lutko, lepotice... To je ključ našeg dugogodišnjeg prijateljstva. A ste vi lepo lažete ceo život. Šta sam ti rekao danas? Šta sam rekao? Izgledaš nikad bolje. Onda sve zasnujemo na lažima. Kaži, Boris, znaš što uvijek došli neke izvesne godine, kod vas nema blama, vi sve pričate ovih mlađe generacije. Ja kad sam sretao koleginice neke ljute ono ratno vreme, radio sam u redakciju koja je bilo mnogo lepih i dobrih novinarki. Samo kažem, pazi, tu crnačku guzu, pa to nema niko u ovom gradu. I svega obožavaju. Odmah samo zaboravim ono muku na sve što se događa. Ili koleginice moje, kažem, pazi ove voditeljke.
Pa nezadovoljno, ja kažem, sestra, ti kad preti, ono tvoje, znaš, mada je mogu da se slikaju si. I jel da stvarno ih neće cena? Grozan si prema. Pa nije to istina. Pa lepo je laža. Ne, ali to je lepo, treba reći ljudima nešto. To nije laž, to je kompliment. Na farmi sam čula tu rečenicu. Na farmi, kuka. Jedna dama, kad se gledala u tom jednom malom ogledalu, one neke godine kad je bila farma, je imala tu, sada vidim Vanjinu rečenicu, za sebe. Pa nije važno, ta guza, ta... Da, ta... Ja se izvijem, da, baš je interesantno. Nisam znala da je Vanja to izmislio. Pa ne, ali... Tu guzu. Tu guzu. Dobro. E sad, kažu da je nedavno sprovedeno jedno istraživanje gde se došlo do zaključka da žene provode više vremena pred ogledalom u traženju svojih mana, a dok su muškarci najčešće izjavljivali da oni, ma koliko god da se žene gledaju u to ogledalo, su uglavnom zadovoljne izgledom svojih partnerki, dok postoje oni drugi, a njih je danas možda i 60%, koji kažu da bi ostavili svoju partneru kad bi se ona ugojila za možda 3,5 konfekcijska broja. Da im se ona više ne bi dopala. Ali bi ostavio kad bi ti se Katarina ugojila sad? Koliko je 3,5 konfekcijska broja? Pa to je mnogo. Pa mnogo, pa jedno 15 kg. A ne, to je drugostanjsko stanje. Pa dobro, to ne da je trudna, nego da se ugoji. Aha. A iskreno. To bi bilo užasno, stvarno, da svaki muškarac ostavi svoju devojku. Ne svaki, vrati ti. Ja ne bi. Ali... Ne bi mogao da podneseš ti to. Znaš kako, to bi bilo onda masovni treninzi. Ne, Sanja, ali to je nešto drugo. Onda bi, mislim da je okej, eto sad dolazimo do tog trenutka kada kažeš ono kao... Slušaj, otišao ti da specijaliziraš stomatologiju, negde ti mama platila neki fakultet, tamo negde, i nemate 3 meseca. Ti se vraćaš, shvataš da se Katarina ugojila 15 kilograma. Dobro. Ja bi onda rekao, ono što smo počeli na početku emisije, kao ne smemo da kažemo da se ugojila, ja bih rekao, ugojila si se, očigledno je, ajde da treniramo. Ali kad bi ti ona rekla, ja sam zbog tebe sam se ugojila, ja patim. Sad ćemo zajedno da treniramo, ja ću da budem tvoj privatni trener. Stvarno? Ti si pravi muškarac. Mislim da je bolje reći ugojila si se 15 kila nego je ostaviti. Sad dolazimo do toga. Pa to smo na početku emisije rekli da... Ti ne bi pakovao kao knez. Kako? Ne bi pakovao kao knez. Tu rečenicu. Pa dobro, bila si lakša. To je odlično. Treba tražiti srž problema, mislim, zašto? Jasno, nego ja sam u njega, pošto ipak mlađe generacije, znaš šta, mlađe generacije, one su rasterećenije. Da, i direktniji i sve to. Direktnije, to u naše vreme. Pa pošliješ joj SMS. Ti bude lakše. I rešio si posao. Rešio si posao, da. Ne, ali izvinja, zar to nije pitanje lojalnosti, da muškarac ostane sa ženom ili bude u ženu, odanosti, jednostavno biti na istoj strani. Da. I to, da ne kažem. Znaš zašto sam vam to rekla? Zato što ovdje imam mladiće u publici, pa pošto mi shodno poslu kojim se bavimo, nekad moramo da budemo odmereni. Opet ljudi koji gledaju ovu emisiju, njima je dopušteno da sve kažu i niko ih od toga neće iskritikovati, što da kažemo obični ljudi. Ti smatraš da je fizički izgled vrlo važan. Da, mislim da je to najbitnije. Pa kako ćete uopšte prići nekome ko vam nije privlačan? Pa... Fizički izgled je ključ prilaska. Eto, mlađa generacija. Ne, to je samo prvi Ali može da bude i strašno, može odmah ti bude šamarčina u sledećoj, posle prve rečenice. Kad shvatiš kako je? Strašno razočaranje, može da bude vrlo brzo. Ali zaista, mislim, u svakome privlačite nešto na nekome. Ti još nije progovorio ništa, ne može da kažeš još što je pametan iz daljine. Stvarno, mora da postoji nešto. Ima neko ko reaguje na usta, neko na oči, neko na celu. Ne morate biti samo... Ja recimo gledam, mene su uvek oči, meni lice mi mnogo govori. Osmeh je prevažan. Izvini, samo da čujemo deo. Izvoli, ti si htjela se nadovežeš. Ja se ne bih složila sa ovim dečkom. Šta je sa karakterom? Ponekad nas neko može zavesti izgledom i onda da shvatiš ovo što je rekao Vanja. I za razočaraš se. Ne pritiska vas da budete sa tom osobom. Ona vas je privukla. Mi govorimo o prvom kontaktu. I ako se sretete u nekim pričama, vi slobodno možete da odete. Da. Aha, reci, šta si htio da je odgovori? U redu, reci mi, ko je od ovih ljudi u publici najbolja osoba? Bravo! Fizičkog izgleda. I ko je najbolja osoba na osnovu fizičkog izgleda? Pa ne znam, morala bi da ih upoznam. To je ono što su oni rekli. Dobro, vi imate, gospođi, izvolite. Da, ja bih malo. Ko je vas zaintrigirao od mojih gostiju? Prvo me to, ko je vas zaintrigirao najviše?
svako na svoj način. Aha, dobro. Ja rekao da ćete čuvati svoju generaciju, to sam mislila. Pa ne baš. Dobro. Zaista, mladi gospodin me vrlo fascinirao me. Znači, volite mlađe? Ne. Ne, ali drago mi je što se neka osoba u zrelijim godinama javila. Šta imate da kažete, ipak njihove godine čine svoje? Ja imam da kažem to, da sam ja 25 godina u izuzetno srećnom braku. U trenutku kad sam upoznala svog supruga, bio je jedan od najzgodnijih momaka u to vreme, jel? I vrlo su žene bile zainteresovane za njega. Eto, ja sam imala sreću da budem ta koju je on odabrao. Tokom naših bračnog života, naravno, bilo i nesuglasica i sve smo to rešavali i tako. Ali ono što mislim da je jako značajno, to je da sve razgovorom i zaista ljubavlju može da se prevaziđe, znate. On sada više ne izgleda kao što je izgledao pre 25 godina. Verujemo. Ali ono što on nosi u sebi, njegov karakter, harizma, njegova dobrota, harizma, način ophođenja, ljubav koja je oplemenila njegov lik i toplina koju on u svom izrazu ima, je nešto što i danas privlači. A recite mi, da, bravo, naravno. A možete da mi kažete, ali da to nije tako, sigurno ne bismo ostali zajedno. Da, a jeste imali situaciju da se susretnete u životu sa tim da vam muškarci, što kažu, nabijaju komplekse? Ipak vi ste izuzetno lepa žena, negovana, to se vidi. Ali jeste imali baš tu situaciju zbog toga? Kako da ne? Kako da ne? Pa, znate, ja sam možda malo neskladno građena, visoka sam, pa malo tanjih struka, malo, znate, širi kudovi, pa tako neko je rekao, ja, to je ženstveno, ali je bilo i onih koji je, bre, kolika si. To vam kažem. Ali se vrlo šarmantno. Znači, muškarci to rade i ova tema nije bez veze tema. Kako da ne? Ne mislim na svog muža, mislim na kolege, na prijatelje, to se dešavalo. Ja ne znam da li smijem da ispričam. Slobodno. Jedna moja koleginica, jako smo bile dobre, pa onda kaže, pa znaš kod nas kažu, ona je inače iz Sombora, kaže, znaš kod nas kažu, žena koja tako ne izgleda, izgleda kao selo bez osnovne škole. Hvala vam. Eto. Dobro, zašto su žene sklone da kažu vidi ovog vara ženu, a žena mu 5 puta bolja riba od ljubavnice? Pa dobro, ako je to istina, ako je to stvarno fakt. A žene to uvek kažu? Pa nekad se stvarno zabezekneš. Ja sam se par puta zabezeknula. Znajući suprugu, a sad suočivši se sa ljubavnicom. Ali verovatno je to, znaš, draž novoga. Promena. Draž, da, promene, neistražene teritorije, osvajanja i tako dalje. Je li ima tu neki kompleks koji muškarci leče? A, muškarci? Pa kako da ne, pa uvek je traženje, preko leba pogača ti je uvek kompleks, ne samo i kad tražiš. Ali ako je ljubavnica ružnija, onda nije. Ma nema veze, ne govorim. Ako je ljubavnica lepša, onda su kompleksi. Ako je ljubavnica ružnija, ne, jedno je drugo pitanje. To je dokaz da i lepota dosadi, znaš, i da savršenstvo dosadi, a da ovo nešto novo koje ga je zaintrigiralo, ko zna čime, da je to sada odnelo prevagu. Ali će mu i pomoći da shvati šta gubi. Ali onda nisu kompleksi, nego neko zadovoljstvo lično. Ne, evo recimo da otvorim još jedna vrata, još jedan predlog da dam. Sve je to u redu, ali ako se ispostavi da osoba koja nam je do juče bila, recimo, deo života, partner i sve to, mora i hoće da ode i na kraju odlazi, jer može da nađe možda tu vrstu sreće ili samozadovoljstva samo sa osobom koja je, uslovno rečeno, gora od njega. A, bravo, bebi, to je tačno. Onda je problem. Tačno. Kako bi sebi otvorio ona vrata... Sve to vuče neko lično nezadovoljstvo. Ali da bi značilo se mnogo razmišlja. Preduslov da bi to neko radio, vjerovatno da ono što mu, ne znam, na ovaj ili onaj način fali u braku i tako dalje. Sad je on u potrazi i to je to. Moram da te pitam, kada si bio u situaciji da imitiraš razne žene, šta ti je bilo, šta si shvatio? Šta je nama ženama najteže? Šta je tebi bilo najteže? Pazi, bio si razna žena. Sao, brate. To je za mene bila bukvalno nemoguća misija iz razloga što potpuno mi je bilo, ne znam, ono... Od štikli do haljine. Užas jedan, jer... Grudnjak. Jo, jeste i grudnjak si
nosio? Prvo taj hod na štiklama. Još sam dobio neke cipele koje su se onako, nije mogla da mi bude noga nekako stegnuta. Onako nego su klimale. Nego su bile malo klimave. Onda je ovolika bila štikla. Onda tona te šminke. Svega. Normalno... Jesi nosio brushalter? Da, nosio sam. Kako ti stoji brushalter? Nikako. Ej, ali bio si maestral. Hvala. Mislim, ti kad zapevaš mi zaboravimo si žena, shvataš to te odmah ponese, tako da. Da imitira ženu, nemoj da... Da, to mislim. To je bilo strašno. Jel si Kad vežbao zapeva mi zaboravimo da je muškarac. Nisam vježbao jer su mi jedva našli broj 44 tih štikli. Smo baš je popularni. I onda nisam mogao. Sad nisam htio da nosim te cipele kod kuće da bih vježbao, nego sam tamo. I onda sam pitao onaj ženski dio ekipe kako treba da držim ruke, kako treba da držim noge, šta smeš da češkaš, šta ne smeš. Da, kako žene drže, ne znam, glavu, da li to tako, da li pognuto, da li ovako, ništa nisam znao. I dobio sam jako dobre instrukcije i dobro sam se snašao, tako da tu nisam imao problem. I gde si se najbolje zabavljao? Gde si se sebi najviše dopao, kao koja žena? Pa ne, moram... Koju bi startovao, brate? Ne znam, pa ispalo je da sam bio u stvari najbolji kao Mary J. Blige. Aha, velika, krupna, neću reći debela. Velika crna žena. Žena i po. Zato što je to nekako, ne znam, leglo mi upravo zbog te energije na sceni. Jer to je gospel pjevanje, to je ono što sam ja od uvijek volio i da slušam i da izvodim i tako dalje. I gdje sam puno toga koristio, u nekim svojim pjesmama. Ali meni lično je nekako Barbara Streisand ostala. Jer je bila potpuna transformacija sa tim sočivima, plavom kosom, sve. Tako da mi je to onako posebno drago. Zašto se u Srbiji za muškarce koji su neženje, pa i u zrelim godinama, kaže da je dobra prilika... U izvesnim godinama. U izvesnim godinama kaže da je dobra prilika, a za ženu koja je u izvesnim godinama, a neudata, kažu baba devojka. Ili sedelica, ili niko je neće. Zašto je to u Srbiji normalno? Aj, Borise, ti. Pa šta ja? Aj ti sa medicinske tačke gledišta. Sa medicinske tačke. Zašto ima veze sa protezom? Nema. Ali, ozbiljno je pitanje, zašto se u Srbiji to kaže? Ima veze s kompleksima? Ima, ali ja ću vam ispričati jednu lepu priču. Imao sam nedavno knjižno večer u Subotici. I onda sam imao u domu... Je li povodom ovoga? Ne, druge knjige. Bio sam u staračkom domu. Aha, dobro. I gledao sam, tu su bili stariji ljudi sve. I u zadnjem redu vidi se da su oboje preko 80 godina. Oni su se držali sve vreme za ruke, njihov samo da ste vidjeli osmeh na licu. Ja posle pitam šta je, ispričaju mi njihove priče. Nekad su bili par koji su svi gledali u Subotici. Onda je on otišao, studira na jednu stranu, ona na drugu i posle 50 godina se nađu na subotičkom groblju. On posjećuje grob svoje supruge bivše, a ona svog supruga. I tu se ponovo sretnu, uzmu i u staračkom domu se... Eto ti priča. Pa ti ne može da to je tako, ali to je takav... Ja sam bio ljubomoran na njih dvoje. Jeste, znam. Mnogo je tih priča. Evo, bebice, ti se nisi nikada udavala. Nisam još uvek, hvala Bogu. Dobro, hvala Bogu. Zato što neću da se razvodim, da imam traume. Ali bebi, ti mi kaži. Sad neću ja tebe da uvredim, ali da li se dešavalo ti govore da si baba devojka, da si usedelica, da te niko neće? Da ti kažem nešto, to svakako ne, možda bi mi rekli, možda bi me obasuli, ali iz nekog razloga, jeli, zbog finoće, verovatno, se to još nije desilo, takozvane finoće, rekli su mi, znaš, ono klasika, jao što ste, kako se, pa u strasti, žene to i ne kažu, ne znam za muškarca, ali žene tu umeju da mi nekad kažu kao brinu, jao što ste, takozvano, smršali, neće da kažu što ste oslabili, znaš, kao, nego kao što ste smršali. Ili ostarili, nego smršali. A onda dok ja nisam jednoj dami rekla, vi ste se malkice ugojili. Prijetno doviđenja, majke mi. Zaista. I onda mi posle više niko nikada nije rekao da sam nešto to smršala, a muški svet, ja imam to iskustvo, oni kad su tako malo nervozni, kad hoće da nas gađaju, mislim da samo treba ono fade out, što mi kažemo u pesmi, polako, lagano. Aha, da ga pustiš da ode. I da ljubav nije rat i gospođa je divno rekla da sa svojim gospodinom i da danas može da razgovara o svemu i mislim da kada i postoji neki kvrc, to je ključ svega. Razgovor je ključ svega. Partner treba da ima malo, samo možda više ljubavi nego svaki dan i sve to
može da se... Jasno. Sad ima, izvini, moram Borisa koji dugo mi ćutiš zato što su ti ove teme zove u izvesnim godinama, da mi kažeš. Nisi mi zanimljive. Nisi zanimljive i nekako, ti si to iskulirao si ih, svo četvoro. Moram da te pitam, ili koristiš online dating? Portale, si nekad bio, iskreno? Ne, ali eto tih društvenih mreža kao što su sad aktualne, Facebook i tako dalje, ali nikad taj dating. Nikad dating? Dobro, ja sam imala u jednoj emisiji primjer da su se venčavali, u drugoj emisiji koju radim, preko online datinga se upoznavaju, upoznaju se, venčavaju se. Dobro, mislim da je to okej, nema tu ništa, to je sad toliko pristupačno da je sastavni deo života. Jeste. Kažu da sigurno... Meni pre 20 dana od naših prijatelja tako se upoznao, otišao u Ameriku žive. Preko online-a? Da. Eto, vidiš. Ne, to je sad okej, ali... Da, znaš šta, moram samo da kažem da sigurno mesto gde možete da zaboravite na komplekse je online sastanak. Nećete verovati da si korisnici u većem broju muškarci. Ja volim da naglasim uzrasta od 29 do 60 godina. Oni su najčešći korisnici i najčešće su u braku. Ako to niste znali. Čekaj, traže se međusobno ili traže drugi pol? Zabavljaju se. Vanja, ludo se zabavljaju. E sad, danas naravno imamo one koji koriste online dating redovno i jedno od mojih pitanja jeste zašto se ljudi na tim online portalima najčešće lažno predstavljaju? Neko od devojaka se javio? Ti si se javila da imaš neka iskustva. Izvoli. Pa, mislim da neki zapravo ne žele da priznaju prvenstveno sebi, a onda i drugima, da ih interesuje mogućnosti koje takav portal nudi, pa se zato predstavljaju nekim pogrešnim imenima. Šta si shvatila? Kako se predstavljaju? Šta najčešće slažu? Obično statuse, da su zapravo predstavljaju se nekako kako nisu, predstavljaju sebe drugačije, u drugom svetlu. Znači, u stvari predstavljaju se kako nisu u braku, a jesu u braku? Da, recimo to ili... Aha, evo gospođe hoće da doda, izvolite. I vi ste korisnik? Da. Divno. Ne, pa lepo da upoznate nekoga. A htela sam i da kažem, moje mišljenje je kad si u iskušenju, razbijaš tabue, a i to je nešto. A, pa dobro, slažem se i to se slažem. Vi ste isto korisnik, odnosno ti si korisnik portala, šta si ti shvatila koristeći? Pa također verujem da ljudi ulaze u avanture preko interneta zbog strasti, pogotovo ako je nema u stvarnom životu. Ja sam svojoj drugarici predložila da jedan vid virtualnog upoznavanja, što je čak pomoglo u njenoj vezi da ojača strasti. Stvarno? Zahvaljujući tom online datingu. A, dobro. Znate šta kažu između ostalog žene? Kažu da je najmanje erotičan lenj muškarac. E sad, da li je slika lenj muškarac na kauču sa daljinskim u ruci, gdje si to negde pomenuo, Vanja, ključ nesreće većine žena u Srbiji? Pa jeste. Ja mislim da je do žene. Znači, žena treba, žena treba da... Šta će ti daljinski pored mene? Ne nego da obuče nešto seksi, da natoči... Vino. Obuče nešto seksi, da natoči čašu vina, da krene neki razgovor, nešto. Zašto mislim? Čekaj, knez, izvini samo Vanja, moram da mu dam primjer. A posle ručka, kad se muškarac dobro najede, on najviše voli da se izvrne ispred televizora, da uzme onaj daljinski i tako da šalca. Nikad u životu nisam popodne zaspao. Znači, ja lično nikad, evo, za ovih 45 Pa onda si ti erotičan muškarac koji to ne radi. Pa ne radim to. Ali pazi ovo... Ja sam erotičan muškarac. Ti si! Ja sam erotičan muškarac. Kako slatko zadreman. Imam još jedno pitanje na tu temu. Da li je srećniji muškarac u vreme praznika ili, na primjer, vikendom sada, onaj kome se sve prinosi ili onog kojeg žena natera da se pokrene i bude odgovoran? Mislim da treba oboje da budu sretni. Ovdje smo reći muškarcima. Ko je srećniji? Pazi, ja jedva... Ovaj što je ka sultan, razumeš? Da ti kažem. Ja mislim da ovaj kome se prinosi srećan, ali ne smije da prizna. Kaži, Borise. Ja jedva čekam matrijarhat, znaš. Ona leži, čita novine, on pere suđeno. Kaže, daj ostavi, nemoj prčkaš tamo tih sudova, dođemo nešto važno da ti pričam. Ja se nadam da će to vreme doći. I obuče crvene, odene crvene kote. Knez mi je zanemeo, knez. Nije nego sam ja uvijek osjećao potrebu da se pokrenem. Ne mora ona to da mi kaže. Što sam tako, ne mogu. Sad sjedim da mi se sve prinosi, mislim... I još je Crnogorac, nema šanse, a? Ne mogu. Ne u normalni... Nešto nije u redu s tobom. Ne, na vreme se odselio iz Crne Gore, to je to. Nešto tebe, Bogu mi... Hrana da se prinese, okej. Nauči se to u kući, znaš. Nije to samo ispade, sad smo mi kreteni, dobro, mi pristali smo na ovu emisiju. Ego, lego. Znali ste temu i pitanja. Volio bih strašno da učestvujemo sa onim drugim pitanjima, ova ista postava. Aha, dobro. Ja moram sad da najavim jednu gospođu koju smo prvo zamolili da svoju priču iz života nam ispriča direktno u kameru, a posle će neke detalje da nam otkrije ovdje u studiju.
Šta sve žene čine kako bi bile lepe svom suprugu u svako doba dana i noći, na koje se sve načine one dovijaju i kako vode računa o svom besprekornom izgledu, mislim da je ovo žena koju bi trebalo većina žena u Srbiji da prekopira. Pogledajte, mi smo to nazvali magazin Ina ispovedonica, slušajte njenu priču. Zdravo, Sanja, ja sam Milica. Imam jednu veliku tajnu koju krijem od svog muža. Trenutno sam domaćica i brinem o svojoj deci i o kućnim poslovima, što mi oduzima i previše vremena. Tajno sam angažovala kućnu pomoćnicu kako bi uradila sve one poslove koje bi ja trebala da uradim. Moj muž uveče kada se vrati kući sa posla, ponaša se prema meni kao prema kraljici zbog svog tog teškog posla koji sam ja učinila. Ona je angažovala kućnu pomoćnicu i dok kućna pomoćnica čisti i obavlja kućne poslove, ona se za to vreme sredi. Sa prijateljicama se druži i kad se muž vrati kući, on misli da je ona sredila kuću, a nije. Ja sam mislila da muž prvo kresne u kućnu pomoćnicu, a onda sačeka ženu. Svi srećni. Svi zadovoljni. Shvatili ste. Dakle, on se ophodi prema tebi kao prema kraljici zbog teškog posla koji si obavila. Ali nisi obavila ti. Znači, da uopšte imate kućnu pomoćnicu. Jeste, sad će da shvati. Sad već šta bude znao, znao. Jedno smo je naterali da ovo prizna, to moram da vam kažem, ali ti sad si našla sebi ključ kako da uspeš. Dakle, kućna pomoćnica sve sredi, ti odeš s drugaricama da se zabavljaš, onda on misli da si ti to sredila i ti si kraljica žena. Nećemo je mrzeti zbog toga. Svaka je čast. Kako si se setila, aplauz si već dobila, dobit ćeš još jedan, što se mene tiče. Ja moram samo da kažem, ko bolje izgleda kad se muž vrati kući? Ti ili kuća? Pa kuća je sređena, večera spremljena. On kad dođe kući misli da sam to ja sve super uradila i ja dobijem odličan tretman. Bravo. A kad ćeš mu reći da to u stvari nisi ti? Kad mu je rekla? Ja, odlično ti je ovo ideja. I koliko to već dugo otprilike upražnjavaš? 10 godina. Upražnjavala se da kraj. To sad šta si upražnjavala, si upražnjavala. Ili imaš ideju kako će da reaguje na ovu priču? Nemam. Nećeš dobiti tretman, samo da ti kažem. Ali morate da priznate žene da se odlično setila. Fenomenalno. Ko plaća kućnu pomoćnicu? Ona nije ni svestan. Da. Jasno. Zajedničko novčanika. Neću da više da te mučim, svaka ti čas još jednom. Tako da, hvala ti puno. A to se zove tretman, jel? Tretman. A, nisam znao ja to. Da, ona ima savršen tretman. A to je znači novi izraz. Ali to je super stvar. Kupila žena sebi slobodno vreme, ona lepa, doterana, zadovoljna, ne miriše na zapršku. I na kraju tretman. I tretman, eto. A ne mi, katastrofe. Bez tretmana, pa da se odmah vidi ko je nezadovoljna. Nema zaprške kod tebe. A, ti se zdravo hraniš, dobro. Koliko ima istine u tezi da veliki osmeh obara s nogu bolje od velikih grudi? Istina. Istina? To je najveća istina. Kaži, Suzi, ti si ja imam jednu prijateljicu i nekako se uvek potrefi da se sa njom vidim ili sretnem slučajno kada sam besna na partnera. Dobro. A ona kaže, ali šta ti je, Suzana? Pa samo se smeškaj. Prvo, zaboravit ćeš na problem, njemu ćeš biti lepša. I on će zaboraviti na problem. Prema tome, samo se smeškajte. Kaži, Borise, čekaj, Boris ima nešto. Ajde, Borise. Mene lep osmeh ometa kada gledamo. Šalim se. Kada gledaš grudi, da, onda mi odlači pažnju i ne mogu da se fokusiram. Ne, zato što se pomeraju, znaš, kad se smeješ onda. Aj, sad ti mlađa generacija. Ne, naravno, ja obraćam pažnju na osmeh, na zube, to mora da bude perfektno. Pa dobro, to ti je sada profesionalna deformacija. To je profesionalna deformacija, da. A recimo, Suzanu, po čemu je pamtite si? Koju Suzanu? Mene. Po tome ili po grudima? Ne. A šta ćemo onda sa plastičnim hirurzima? Njima je profesionalna deformacija da gledaju dekolte. Ja jedva čekam da oni ostanu bez posla. Ja jedva čekam. Da ne bi više gledali u grudi. Ne, nego da ne bi više... Bilo baluna, ajde, kate, kakvi baluni. I usta sačuvaj Bože. Dobro. Ovo je za svakog pojedinačno pitanje. Prestajemo sebi da nabijamo komplekse, kažu kada prestanemo da se upoređujemo sa drugima. Kada ste vi to prestali? Pa dobro, možda recimo ako je neko stvarno recimo uspešan,
pa se trudim da postignem takav uspeh u mojoj profesiji. Ili recimo ako je u pitanju trening teretane i tako to, ja naravno poslušat ću savete da postignem to, ali ne mislim da su to neki kompleksi ili tako nešto, nego unapređivanje sebe. Dobro, Bebi, kad si prestala se upoređuješ? Mislim da smo Knez i ja ovde, mi smo deca muzičara i verujem da neću pogrešiti ako kažem da smo oboje išli u muzičku školu, znači školovali se, da su nas učili od jako mladih kad smo bili deca, da hajde još u nižoj školi, ono još i nekako, ali od srednje škole nema gledanja u druge. Iako nam se nešto dopada, moramo sve to da zaboravimo, da razumemo zašto nam se dopada i da tražimo u sebi to nešto što nam se dopada. Bravo, Bebi. Nema upoređivanja. Od srednje škole ne. Zaista, da. Ići naprijed, slediti svoju intuiciju u svemu. Ja jesam imao neke idole, muzičke idole, naravno, uvijek uzore. Nisam, ne znam, jesam se možda poređivao, kako sam otpjevao neku frazu, da li je to bilo kao Gino Vanelli ili Stevie Wonder, jer sam to skidao nekako, to mi je u tom smislu, ali komplekse ovako, ne, zaista ne. I mislim da sam ih, pogotovo sad, čovjek kad pređe 40-u, jako je svjestan svojih kvaliteta i zaista nemam problem sa tim. Pa, znaš šta, nikad se nisam upoređivala sa drugima, iz prostog razloga što potičem iz generacije gde nije bilo stilista, nije bilo estetske hirurgije, nije bilo mode koja je bila toliko... Bila si manje opterećena. Da, nismo bile stilizovane. Svaka je gajila neku svoju individualnost i svaka je bila za sebe. Jedna je imala kovrđe, druga je imala ravno, jedna je imala nos, druga nije imala, jedna je imala sise, druga je bila ravna kod daska, ali smo bile srećne. To nekad nije postojalo. Srećne. Kad si ti prestao da se upoređuješ s drugima? Pa, ja nemam utisak da sam se upoređivao. Ja sam, recimo, kad govorimo o idolima, ja danas sam svestan da mi je idol otac bio, koji je bio, sad to malo grubo izgleda na Golom otoku, pa se vratio, pa sam gledao kako to... Stvarno su mi moji roditelji ostali, ja danas kad razmišljam, to čovjek postane svestan u nekim godinama kasnije. I nalazim, pokušavam u sebi da nađem neke njihove dobre osobine ili bar da nateram sebe da budem ono što su oni bili. Kad znam šta su sve prošli i šta su izgurali i kako su na kraju decu napravili, pa i unuke. Mislim, kroz to se vidi verovatno to trajanje kroz roditelje. Bravo. Još nešto. Super si to ispričao. Moram žene da pričam, čini mi se da su one manje večeras pričale, da pitam, pardon, kom muškarcu vas dve zavitite i na koga ste muškarca ljubomorni? Dajte nekog imenujte, molim vas. I da polako odjavim. Evo, ja zavidim Vanji Buliću. Na čemu? I ljubomorna sam na njega. Zašto? Zato što ima toliko kumova, toliko prijatelja iz detinjstva i zato što nije odustao od sporta sve ove godine. I tako je I zavidim mu zato što je jedan od najdisciplinovanijih i najvrednijih u smislu da mnogo radi ljudi koje znam i da je uspeo da sačuva svoju porodicu bez obzira na velike izazove. Ribe polomiše noge za njim. Jao. A pritom je i muškarac u izvesnim godinama. Ali pazi, veruj mi da je sve o čemu smo pričali večeras ovde u ovoj knjizi, drago mi je, da, za sve vas koji gledate večeras emisiju. Bebi, kom muškarcu zavidiš i na koga si ljubomorna? Nemam odgovor na pitanje, potpuno sam zatečena, pokušala sam da smislim, ne ide mi, generalno nisam zavidna, nemam tu vrstu strasti. Ali voljela bi da se na mestu kog muškarca večeras? Pa ne znam, ko što se kaže da sam ja neko. Eto, voljela bih da sam ja neko, pa da, eto, uradimo nešto. Zavorim Popović. Da si neko i da uradimo nešto. Znači, neki političar bi onda morala da budeš. Ne, to je suviše profesionalno. Eto, da sam ja neko sada. Jasno mi je. Ti si uvek neko. Dobar ti odgovor. Bebi, uvek si neko. Za sam kraj emisije imate toliko vremena da i vi zaradite neku par od ove emisije tako što ćete nešto najavite vezano za svoj život. Imaš nešto da nam najaviš? Nisi još otvorio stomatološku ordinaciju. Dobro, da. Devojku imaš? Naravno. Pa evo ovako, postoji mogućnost da će se u skorije vreme otvoriti jedna mala kafana. Kafana? Da, pa malo, onako. Tu je naravno Marko Vukotić sa farme s njim planiram da to otvorim. Otvoriš kafanu? Da, to će biti dok ne dođe ordinacije i onda... Da, mama je tu sve vreme ti daje podršku, pozdrav za mamu. Mama je tu, menadžer, sve, glavni, sve ona organizuje. Mama, bravo.
Dobro. Bebi, uživaš u životu, čekaš priliku za neke nove pesme? Ne čekam ništa, to nije moja deviza. Znači, trenutno radim sa novim muzičarima. Moj život se više i više čine stvari koje čovjek ne bi očekivao. Bravo. Ovde smo večeras imali razne stvari u rukama. Između ostalog Vanjina knjiga. Vanja, nećeš verovati, sada nećeš verovati. Pisat ću knjigu. Ja sam se godinama stidela pred sobom kao gde još ja da pišem knjigu, sramota i to sve. Međutim, možda je to dovoljno dobar razlog da sam ušla. Sve to imam neki rok 15. marta. Pisat ću o stvarima za koje sam i napisala sam, za koje sam mislila da možda mogu da budu dobro štivo, da može da bude zabavno, interesantno i vredno pažnje. I sama da izdaš? Sama da izdam. Nikako u izdavačke kuće da ideš? Ne, idemo na www.baby.com, imat ćemo muziku, više ne treba izdavači, imat ćemo knjigu, fashion, see you, baby.com. Knez. Yes. Pa eto, proizvod mog emotivnog stanja će biti jedna predivna pjesma. Svadba. Koju ćemo čuti... Kako se zove? Čut ćemo je, zove se Dona. Znači, posle, ne znam, Richie Valensa, Joan Baez i tako dalje, i ja ću otpjevati pjesmu Dona. Mnoge će se žene prepoznati i pronaći u toj pjesmi. Znači, negdje početkom februara će biti snimljeni, odnosno izvinjava se Marta. Možda ne znam koji dan posle toga, ali u svakom slučaju znači pred 8. mart. Čućete, divna je pjesma. Ja sam toliko zaljubljen u tu pjesmu. Znači, jedva čekam. I mi jedva čekam. Kad si je tako lepo najavio, i mi jedva čekamo. Sjajna pjesma. Divno. Suzi, knjige se prodaju? Od marta krećemo na novu jednu turu potpisivanja knjiga, druženja i tako dalje. Vanja, knjigu smo najavili. Pa to je ovako usputna knjiga. Inače, sredinom marta ja očekujem treću iz onog serijala Simeonov pečat, Jovanovo zaveštanje. I vrlo sam, evo danas sam saznao, pozvali su ima književno večer u Srebrenici. A inače sad idem 14. i 15. ću biti u Švedskoj isto književne večeri, Stokholm, tako da mi je marta. Marta, to znam. Ja obožavam ovog čoveka. Hoćemo idemo u Švedsku zajedno. Puno vam hvala što ste večeras došli, što ste bili iskreni i verujem da smo inspirisali publiku da bar promeni nešto u svom životu slušajući vas. A ja ću da vam kažem da je Rimmel lepota inspirisana duhom Londona, već 180 godina kreira trendove, otkrivajući istinsku lepotu žene. I da vam kažem da ne zaboravite da je pravi muškarac onaj koji u vama vidi samo vrline, a svoje komplekse ostavlja po strani. I prekažite pravila i otkrite novu dimenziju uživanja uz marijamagdalena.com. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Prijatno večer. Moji zemljaci, gde god da sam u svetu, želim da vidim šta ima novo u našim krajima. Zato ja imam Net TV Plus. Preko 200 TV kanala iz celog našeg regiona. I to ne samo na TV-u, nego i na kompjuteru, tabletu i smart telefonu. Ako nešto propustim, mogu da gledam sve i do 7 dana unazad. Sve to vrlo povoljno i dostupno bilo gde u svetu. Prvi mesec besplatno. Pozovite nas bilo gde u svetu. Za nove korisnike Net TV-a pripremila sam specijalnu seriju mojih potpisanih Best of kompilacija. Požurite!